Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Sedman Gaming Niša. Ovo je Minecraft tutorial kako napraviti činiju i saksiju. Znači, najprostije. Treba vam jedan zanatski sto. To je dosta. E sad, za saksiju vam trebaju vam jedno 3 cigle, a za činiju 3 daske. Kako naći cigle, pošto vi cigle ne možete da napravite ili tako to nešto, morate da nađete glinu. Nađete glinu, evo glina, nađete glinu i onda kad je porušite, uzimate one parčiće gline, to kad ispečete dobijete ciglu. Kako se pravi saksija? Evo ovako, idete, stavljate to vam je saksija, znači ono se od cigli pravi. Sad znate šta ide u saksiju, stavlja se cveće. Evo neki materijali, ne, to je dekorativni blokovi. Evo, gledam cveće. Evo, bela lala, cvećki. A kako se pravi činija, stavljate ovako 3 daske i dobijete 4 činije. Sad mi možete da napravite i supu, evo da vam pokažem taman i supu. Znači treba vam jedna činija za jednu čorbu od ovih pečuraka, znači jedna činija, jedna obična pečurka i jedna pečurka sa ovim tačkicama. Deluje kao da je otrovna, ali nije. I onda sad stavite ovako pečurke iznad činije i dobijete čorbu. Normalno vi to možete posle da pojedete, ali pošto eto ne mogu sada da pojedem na kreativnu modu, ne treba mi, nisam gledala. To je to što se tiče ovog tutoriala. Hvala vam što ste gledali, vidjet ćemo se još jedan. Ćao!